с којо онивајошти душе моја грехо работаеши, и в којо немошна сошти ко врачоне притекаеши, се времја благопријатно е се спасенија нине ден истини. Востанио ми Твое лице покаянија слезами и елем благотворенија све што просвети, јако да обряштеши очиштение од Христа Бога и велио милост. Исполнихум се за утро милости Твоја, Господи, и возрадовахум се, и возвеселихум се. Страсту терпци Твои, Господи, чини ангелскија подражаше, јако бесплотни, муки претерпеше единомисленое упование, имуште обештани благи наслаждение. Тех молитвами, Христе Боже наш, мир даруј мирови Твоему, и душа наши велио милост. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, и нине и пресно, и во веки веков. Амин. Блажим Тя, Богородице Дево, и славим Тя, верни подолгу. Град непоколебими, стено необоримою, тврдою предстателницу и прибежиште душ наши.